Ты кралица Биг Бузова. Под полюсу записи. По разу гима. Да и туга крула. Кралица Биг Бузова. Ja se poklanjam, ajde. A svoj dom, javi se, oteraj tugu, vrlašna nada, ne kuće u sne, rečimo, obriši mi suze, kao što si ranije. To šansa pravna, ne? Da. Javi se, oteraj tugu, kako to je ovo? Ko šansa?